Mi se sada ponovo vraćamo na puteve, ali prelazimo na drugo prevozno sredstvo. Kako izgleda biciklom putovati od Holandije i nazad? Čućemo od Ivane Miloradov i njenog gosta koji je nedavno stigao baš sa takvog puta. Selimo se uživo na Beogradski kej. Ivana? Dobar dan Milena i tebi i dobar dan svim gledaocima Razglednica. I ti si mi dala sjajan žlagut, pa ću ja samo da nastavim. On je biciklista, kada ne studira ima i svoju firmu koja se bavi dostavom na biciklu. Pored toga redovan je član Novosadske biciklističke kritične mase i nedavno se, kako je i Milena rekla, vratio iz Holandije gde je išao biciklom i to kako bi skrenuo pažnju na problem koji je nastao kada su se u Srbiji desile poplave i na to da je potrebna pomoć. On je sada sa nama, dakle možemo slobodno da kažemo da moj gost Daniel Radvanji živi na biciklu. Dobar dan. Dobar dan. Pa bukvalno da živim na biciklu posljednjih godina i po dve. E sad ovako, ajde krenemo odmah od te Holandije. To je bilo nešto preko 4000 km za nešto manje od 40 dana. Kakva je to avantura? Prelepa avantura, 4200 km za 36 dana, mesec dana vožnje, svaki dan po ceo dan na biciklu, prošli mnoge lepe gradove, 11 zemalja, velike prestonice, mala sela, zanimljivi predeli, jedno prelepo iskustvo. Kako se za početak, recimo taj prvi utisak, kako se razlikuje pojam biciklista kada se pređe ta granica ka zapadu? Velika razlika, iskreno jako velika razlika. Kako smo prešli srpsko-mađarsku granicu, od tada, sve dok se nismo vratili na prostore bivše Jugoslavije, mi nismo čuli sirenu iz kola. Znači, niko nam nije svirao, niko nas nije obilazio opasno. Vozači su vozili 15 km na čas iza nas, ako je potrebno 20 km, dok nemaju prostora da nas obiđu, dok ovde ima prilično bahatih vozača, nemaju obzira prema biciklistima i jako je nezgodno za takvu vožnju. Kakve su staze? Recimo, kakva je razlika? Mi ovde vidimo mnoge vozače koje kao tvoj bicikl imaju puno prtljaga, oni znamo onda idu dalje na put, ali ovde im je recimo iseckan put, pošto Novi Sad nije pun biciklističkih staza. Kakva je situacija u drugim gradovima? Pa, Novi Sad je još u Srbiji, ja mislim da Novi Sad ima najviše biciklističkih staza u celoj Srbiji, tako da obično kad dođu gosti ovde, kažemo im da kad napuste Novi Sad pozdrave se bukvalno sa stazama, jer dalje ih nema ili ih ima jako malo, tako da Novi Sad je još u dobrom stanju, ali veliki je problem kad se ima dosta tereta. Meni u Banja Luci pukla žbica, prošao sam kroz jednu rupu i bio je prevelik udarac i jednostavno ne može točak da izdrži to toliko. Dok u inostranstvu staze su prilično su dobre, Mađarska ima jako lepe staze, Austrija i Nemačka imaju odlične staze, ali ubedljivo najbolje staze Holandija. Holandija je zemlja bicikala, toliko bicikala na jednoj raskrsnici, na jednom parkingu imaju koliko ja mislim da nema u celom Novom Sadu. Kako izgleda videti 11 zemalja biciklom? To je nešto što verujem mnogi neće moći da prođu ni autobusom ili bilo kojim drugim sredstvom. Predivan je osjećaj, toliko smo bili u jednom trenutku zbunjeni, probudili smo se ujutru u Luksemburgu, popodne ručali smo u Francuskoj, večerali smo u Nemačkoj, znači toliko smo brzo prolazili, toliko drugačijih kultura i svega. Mislim da su jedini način da znamo gde se trenutno nalazimo su bili saobraćajni znaci koji su bili na drugom jeziku. Da li je moguće tako neko putovanje i kroz Srbiju? Jeste, naravno samo dosta više opreza jer nema staza, mora pažljivo da se vozi. I puno alata za popravku. Nažalost da, evo meni se baš danas desio maler, prošao sam ceo put, nije bilo problema, evo pre pola sata mi je pukao lanac, tako da sad ću morati to da nameštam. Znači na putu do Razglednice pukao lanac, a nije ovih 4200 km. Da, izdržao preko cele Evrope, izdržao je Austrijske Alpe, ali evo danas se baš desilo. Da li je putovanje urodilo plode? Iskreno jeste, zadovoljan sam. Prijatelji iz Austrije su nam rekli da su poslali par kamiona pomoći u Srbiju ljudima koji su trpeli štetu u poplavama. Takođe su spremali još pomoći, mi smo ih upućivali na Crveni krst i na Vladu Republike Srbije na zvanične sajtove da bi slali, da se raspitaju direktno od njih gde da šalju pomoć. Takođe u Amsterdamu su nam rekli da se dosta pomoći sprema i da ne znaju gde da šalju, isto smo ih upućivali opet na Crveni krst da bi se to rasporedilo gde je sada najpotrebnije. To je i najvažnije, spojiti lepo i vrlo, vrlo korisno. Hvala ti puno na ovom razgovoru.